Imamo gosta, normalno, i ovog jutra, divan kao i svakog jutra kod nas, Miloš Koprivica koji stoji iza kanala Društvena dinamika. Miloše Koprivice, dobro jutro i dobrodošao, društveno dinamični čovječe. Bolje vas našao. Dobro jutro, kako si? Sve bolje i bolje. Bolje i bolje? Da. Drago mi je. Izvoli. Hvala. Hvala tebi, dobrodošao. Društvena dinamika. Tako je. Zašto? Zato što praktično pomažem ljudima da steknu, kažem, neke osnovne socijalne veštine i da budu bolji sa ženama. Ali je fora i tome, znači, generalno lični razvoj, komunikacijone veštine, razumevanje muško-ženskih odnosa, kako bi ljudi bili uspešni sa ženama i generalno imali bolji ovako život sa ljudima i tako to. Znači, ti si negdje i komunikolog? Pa, na neki način da, ali praktično se bavim, kažemo, ona veština koja je komunikacija koja je meni zanimljiva, recimo NLP, to je neurolingvističko programiranje gdje učiš, da kažemo, kako da uspostiš blisko sa ljudima, raport, kako da ostvariš neke ciljeve i tako to. Tako da poprilično to je to ono preslačenje? Koliko od nas u Sarajevo ima, to zove preslačenje, prisvlačenje, nema ono... To, presučeš ga to kako, ili nije to preslačenje? Nije manipulacija. Mislim, pazi, ti generalno možda manipulišeš i tako dalje, ali nije to ideja. Ideja da ti... Nije manipulacija, preslačenje. Presuč nekoga, on ne znam da je presučen to. Manipulativa nije loša osoba. Preslačenje je vrlo onako to, presučeš ga i ono... Da bude, ako njemu dobro i tebi dobro... I tebi njemu, ne znam, njemu je pravo dobro, ne znam. Če je pugno. Ako oba je dobro, onda je to to. To je znači kurs koji držiš. Na svojoj društvenoj mreži. Molim vas, zapratite čovjeka, društvena dinamika, to je et, kako ide? Ovako, društvena dinamika USZ. Na Instagramu je društvena donja crta dinamika. A na YouTube kanalu je društvena dinamika USZ. Tu ima gomilu sadržaja. USZ, u službi zavođenja. U službi zavođenja? Da. Jesi inače zavodnik? Ja za sebe ne smatram neki specijalni mega giga zavodnik, ja sebe smatram neko ko je prosto sebe ostvario po tom pitanju. I ovo, imam dovoljno, kažem. Koliko si do sad zaveo žena? E? Je li pišeš kao onaj malo prije, onaj što je jastučio kao s 2000, ne znam koji, ono nešto opali neku cifru i sve ima ime, prezime, IMBG. Ne, ja iskreno nisam u tom fazonu, znači ja samo živim, uživam čist hedonizam i to je to. Hedonizam i renesans? Hedonizam i renesans. I normalno, bez snimanja, bez tih budalaština. Ne, ne. Šta misliš o tim ljudima koji snime pa onda postave neki dio seksualnog čina? Mislim da je bez veze. O muškarcima tim, o tim jadovima. Evo, ja odmah da kažem šta mislim o njima. Ne, to mi je baš ono bez veze, zato što su oni... Znaš, ako si snimio nešto s devojkom i oboje se to želi, bilo dobrovoljno i to je okej. Međutim, znaš da ti sad kačeš da se hvališ, to je totalno bez veze. Treba da ispuštaš devojku s kojom si provodio vreme, tako da... Tako je. Ne slažem se s tim uopšte. Mislim, naravno, i nekada se snimite zajedno zato što vama prije da gledate vaš sadržaj i da malo pogledate. Dobijaš li ženske polne organe? Ja to dobijem, znam često da dobijem. Nedavno sam onaj postao, iako sam bio ovo, nisam nikakav gej ikona, ali vidim, počeli smo slati čune, muške polne organe. Ti, je li dobijaš ako to kao onaj preko svojih društvenih mreža? E, pa dobijaš, što si popularniji, što imaš veći profil i tako dalje, pišu ti gejevi, pišu ti svi živi, tako da. Jebi me i to, ono, dolazi i to, ima to. Nude ti sve i svašta, stopala, ne znam. Ima i to, stopala, popuši mi nožni palac, ima li šta ljepše? Pogotovo ako je, recimo, dama nosi 42, 43, palac je od samih ova čaša. Ima oni koji hoće čarape, da nosiš čarape, ne znam, da pošalješ na kućnu adresu, ima svega i svačega, ljudi su ono... Kakve čarape? Ono, nosiš čarape nedelju dana i on ti plati tipa 100 evra, ono pošalješ te čarape koje smrde. Muške čarape smrdljive? Da. Uspijeljno, ima to. Svašta ljudi rade, da. Žene to traže, kao fetiš. Ne, kažem, neki gej profil, nepoznat profil ti napišem. A gej profil, ima i to? Ima svega i svačega. 7 dana da nosiš čarape i onda vam pošalješ i plati za te smrdljive čarape. Ma da ja to ne radim, ali ljudi prosto nude takve stvari. Ma dobro, ajde, bogati. Ali nije loše. Nema veze, hajde. Koliko zaradio čarapa? Dobro, nije veze. Šta je najčudnije što ste tražili? Znači, ti se, onaj, ja sam gledao par tvojih postova, ne par, više, onaj, zajedno s uređivačkim timom, Nina i Jovana, taj dvojac, fantastični, dovoljno da te zovnemo jer sam vrlo interesantan. To što ti radiš, to je jako interesantno. Na kakve si sve nonsense nailazio, čudne ponude, pojave i fetiše? Ne, ljudi, pazi, ljudi generalno pričaju o svemu i svačemu. Zato što kad ti baviš na te muško-ženskim odnosima, seksualnošću i otvoreno priču o tome, generalno ljudi ti stvarno pišu sve i svašta. Mislim, od toga da ti devojka
ne znam, ono, gola se slika i pita da, kakve su mi, da li je lepa, da li je lep moj polni organ. Venerin brijeg, tako, ova, dobro. Ili ima recimo kompleks, zato što misle su i donje usne prevelike ili tako neke stvari, pa me pita za mišljenje. Kao, i kaj, šta ti kažeš, recimo, baš ti može malo resvuci u lijevo ili ovo, drugi kadar uzmi, pa je li fino, je li samo to pređeš ili se stvarno pozabaviš brijegom? Ne, pozabavim se, ohrabrim je malo, znaš, tako te stvari, kažem u fazonu da sve je okej, okay, da se ne tripe oko toga, zato što nekad stvarno ljudi imaju totalno neke bespotrebne komplekse i samo ih malo ohrabriš. Ne znam ni ja čem to. Imam šta ljeve od velikih, lijepih usmina. Pa volim. Bom, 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 moš igrat sa njima. Mora da. Ima li šta, voliš ti? A? Obožavam. Joj, prijatelj, mogu li ti biti administrator? Šalim se, ajmo onaj... vidi, na osnovu čega se zaključio da si dovoljno kompetentan za takvu vrstu, na osnovu životnog iskustva, na osnovu literature, ili konglomerat svega? Pa pazi, iskreno, na zbog čega smatram? Zato što, okej, ljudi koji im uvek išlo dobro sa ženama, oni ne znaju to da prenesu na druge, ne znaju da ih ohrabre. Neko je bio, neko koji je od uvek bio samopouzdan, neko kome je uvek išlo dobro i tako dalje, on samo kaže šta ti samo malo tu nešto, priđeš, uradiš ovo, ono, i to je to. A neko ko je zapravo prošli put, ko mi nije išlo uopšte, kad ima tipa 18, 19, 20 godine, pa ne znam, imao nisko samopouzdanje, samo da se pojavi žena tu da ti bude nekomfortno, ne znam, ćeš prijatni. Onda ko je lagano probio sve to, zna taj put kako je došao od toga. Ti probijaš redovno. Pa trudim se. To, mislim, to ovo, ja, bravo, bravo. Tako da, ono, vremenom s iskustvo, plus sam se edukovao na tu temu, baš sam tražio, kažem, od kolega iz inostranstva i tako dalje, tako da sam već 10 godina sam ja u toj temi. Pre svega zbog sebe, a zadnjih, ono, 6 godina kao posao. Jesmo li onaj današnji, ovi klinci, u principu, šampanjec teče potocima, po klubovima, ovo, ono, sve na tom nekom materialističkom, a da priđe mačiću, da ih šarmira, duplu i udari ovo, to nešto, nula bodova, ništa, jel de? Pa znaš kako... Je to razlog, jedan od razloga? Sve ti više to sad ide preko društvenih mreža, ne znam, Tinder, Badoo, Instagram... Pošaljeti čunu i to je to, jel? Pa često ljudi to rade, ali nije baš najbolji način, ali jel? Ja, ali znaš šta, gdje su ti muškarci nestali? Šta je? Šta je najbolji način, znači, kako startovat mačića, eto, preko društvene mreže? Znaš kako u lajfu, što bi rekli papci? Znaš tako, u društvenim mrežama ti je najbitnije da imaš dobar profil. Zato što ti kad pustiš poruku, ona, okej, ako otvori tvoj profil i vidi koja posla poruku, ona može da ti ne odgovori. To je prva stvar. Druga stvar, da on ti pa ćao, kako si, šta radiš, čime se baviš, ne znam, oni smajlići ili tako neke stvari, to dobija non stop. Tako da treba biti ipak nešto drugačije. Inventivno. Pa da, nešto drugačije, bar ili da je drugačije, ili da je zabavno, već imaš veću šansu da dobiješ odgovor. Ali opet, mnogo bitno kakav ti profil. Zato što uvek otvori poruku, otvori tvoj profil i onda donese odluku da će ti odgovor ili ne. Da. Dobro, da li je, kakav treba profil da je? Pa pomozi malo, ovi imaš obučenici. Imaju kod mene Instagram, društvena donja crta dinamika, gde sam baš pričao o tome pre neki dan. Snimio sam i jedan IGTV. Live, tako sam oko sati kusur baš pričao detaljno ove neke stvari, kakav profil napravio. Znam, upravo zato ti govorim, vidio se imaš po danima, se nedavno radio i to, ali je to, ja znam, znači ljudi, društvena donja crta dinamika, Instagram profil našeg današnjeg gosta Miloš Koprivica i reci nam sad u par replika, ne treba biti za tipu, IGTV. Ajde recimo pet ključnih stvari koje smatra da treba neko da ima, da neki način odiše svojim karakterom, samim tim da ima i takav profil. To recimo negde vodi svoj život, da je ambiciozan, da drži do sebe, da radi na sebi itd. Da nije nekako, da prosto ima neku životnu svrhu, da ima neku strast prema nečemu. To je prva stvar. Druga stvar, da već devojka veruje da si sposoban da privučeš devojke njenog kvaliteta ili one devojke za koje ona smatra da su kvalitetnije od nje. Da imaš osjećaj za bliske ljude i ljude za koje smatra, do kojih je tebi stalo. Znači da prosto brineš o bliskim ljudima itd. Da uspešno preuzimaš rizik. I da radiš na sebi, psihički i fizički, tako da to su pomišljeni nekih pet ključnih karakteristika koje neko treba da prikaže ili uživo kad upozna devojku ili na svom profilu. Zato što dosta gleda kako se kosi ti kao osoba, koliko radiš na sebi, koliko drži za sebe, da prosto si neko ko onako pun života kada radi stvari koje voli. Mislim, znaš šta, ti si, s obzirom, tebi vjerojatno piše u inbox. Me zanima šta tebi piše u inbox kad tebe tako... Opa, mi smo to uloge promijenili, jel? Pa, voću, mene isto zanima, ti si ipak naš, ono, Marsa. Nisam ja nešto, ono, pošalju me, rekao sam ti, ženske uglavnom, i tako, nešto trlja, draginja se dole.
I kao, ne znam, meni to nikad neće biti jasno, a u zadnje vrijeme znam, dobijem i ona i čunu. Nisam baš ja ono nešto znam da su uvijek bježali od mene, iako ja nemam ništa protiv to LGBT. Nešto se promijenilo kod tebe pa si počeo da dobiješ drugo? Možda sam malo, on možda vide u meni taj jedan ovo, ipak da... Ne znam, samo ću se volim ovo, to frera, maljavo muško dupe, imam li što ljepše od njega? Pored ženskog olimpijskog uza, jel ovo je mnogo ljepše, atraktivnije. Imamo sad šta pričat. Amo se onaj, juče sam, kad sam dolazio na posao, slušao sam je na jednom od radi stanica i poželio da je onaj, čujemo i vidimo kod nas. Toni Cetinski, brat, opet si pobjedila. Evo jedna muško-ženska pjesmica, mali intermezzo muzički, pa se vraćamo na današnji gosta Miloša Koprivicu. Među vremenu dok slušate, zapratite društvena dinamika. Donja crca dinamika. Ajde, čao.